Vladimir Pavićević. Otišao je u Srpsku naprednu stranku. Preko je. Aha. Vladimir Pavićević, izvolite. Ne, kažu za Božu. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovana predsednice Narodne skupštine, gospođo Gojković, poštovani predsedniče vlade, poštovane ministarke i poštovani ministri. Ja ću glasati protiv ovoga predloga zakona zato što smatram da je ovaj projekat izgradnje Beograd na vodi, gospodine Vučiću, antimodernizacijski projekat. I dozvolite mi, poštovana gospoda, da pokušam barem ovde da argumentujem svoj stav. Gospodin Vučić je danas tokom rasprave rekao da ovde od nekih nije očekivao otpore modernizaciji, kakvi su, na primer, postojali prilikom uvođenja struje ili izgradnje železnice. Time je sam predsednik vlade, gospodin Vučić, nama saopštio da je ono što je bila kritika izgradnje železnice krajem 19. veka u Srbiji slično ili uporedivo sa onim što je kritika projekta izgradnje Beograd na vodi. Ja, poštovani gospodine Vučiću, ovde imam stenografske beleške sa sednica Skupštine Srbije iz 1881. godine, na kojima je tema bila ugovor o zajmu, građenju i eksploataciji naše železnice, poštovana gospodo. Pa ja sam čitao to, gospodine Vučiću, u celosti. Znate li vi, poštovana gospodo, šta tu sve može se pronađe? Pa znate li vi da su našim narodnim poslanicima tada crtali, poštovana gospodo, kako izgleda vagon, kako izgleda pruga? Veliki broj ljudi nije znao kako to izgleda. I naravno, gospodine Vučić, da je to modernizacija. Ali ja sam razumeo da po ovoj analogiji koju vi predlažete, a da projekat Beograd na vodi podrazumeva izgradnju stambenih zgrada, odnosno objekata, šoping molova, da maltene po toj analogiji vi hoćete da nam kažete da narodni poslanici danas ovde ne moraju da budu upućeni u to šta je stambena zgrada, pa da mora da nam se crta ovde, ili šta je šoping mol, gospodine Vučiću. Da bi se znalo šta je modernizacija, ja mislim, nije dovoljno da se zadržimo na sažetku neke knjige ili na naslovu, gospodine Vučiću. U celosti moramo da čitamo i stenografske beleške i Lajbnica, gospodine Vučiću. To je jedna stvar. Druga stvar, dame i gospodo, ugledne arhitekte su protiv projekta izgradnje Beograd na vodi. Meni je važna reč struke. Evo, na primer, gospodin Marin Krešić, on je kod nas u Novoj stranci predsednik Saveta uz urbanizam. On tvrdi, i mene je ubedio u to, da je projekat izgradnje Beograd na vodi u arhitektonskom, gospodine Vučiću, urbanističkom i morfološkom smislu strano telo u tkivu Beograda. Gospodin Jovin, koji je ovde pominjan, gospodin Mrkonjić ga je pomenuo, gospodine Vučiću, vi ste ga pomenuli. Pa gospodin Jovin tvrdi da ovaj deo područja Savskog amfiteatra treba da bude pristupačan građanima, zapeta, bez stanovanja, tačka. Ja smatram da treba da budemo pažljiviji i kao zakonodavna vlast i kao izvršna vlast u odnosu na ono što je reč struke, poštovana gospodo. Čudim se, na primjer, ministarki za evropske integracije, koja je ovde intervenisala jednim povodom na delanje gospodina Senića. Kako to da na sednicama vlade ne interveniše kada se glasno čuju ljudi, ugledni ljudi iz struke protiv, nego tu malo zažmuri, to se prečuje i tako dalje. Strašno me to čudi. Upravo zato što pokriva gospođa Joksimović taj portfelj koji se tiče i uvažavanja nekih principa i načela i stručnosti i tako dalje. Ili, dame i gospodo, ugledni profesori ekonomije i ugledni privrednici su takođe, gospodine Vučiću, protiv ovog projekta. Evo profesor Miodrag Zec. Znate šta kaže? Kaže, projektom Beograd na vodi možete da potopite sistem javnih finansija Srbije, gospodine Vučiću. Gospodine Vučiću, jedan ugledni privrednik koji je vas podržao na izborima prošle godine, Milan Knežević, zamolio me da vam postavim jedno pitanje. Pitanje glasi, ko će povlačiti kredite? Ko će biti garant otplate kredita i da li će zemljište ići pod hipoteku kao kolateral za povučene kredite investitora?
Poštovana gospodo, gospodine Vučiću, to su sve stavovi, molim vas da se to čuje, uglednih ljudi, stručnjaka iz naše države. Kako to da nemamo odgovor, poštovani gospodine Vučiću, na njihove argumente u vladi, a ni u skupštini tokom današnje rasprave? Zahvaljujem. Hvala. Hvala vam.